Da. Nekad sam dolazila ovde kad sam i ja bila uznemirena. Zašto ja ne mogu da budem dobra u nečemu? Edlin i Dilija su dobre u sportovima. Courtney je pročitala svaku knjigu koja je ikada napisana. Blair jaše konje, a ti si najbolja balerina. Mislila sam da ćeš da kažeš da stalno kasnim. I to je tačno. Verovatno se ne sećaš, ali majka nam je oduvek govorila da postoje stvari koje samo ti možeš da promeniš. Ovo je bio dugačak dan. Biće nam bolje ako tati poželimo laku noć. Ne razumem zbog čega sam još uvek bolestan. Iskreno, to me uopšte ne čudi pored tereta koji nosite. Mislim na njih 12, ako razumete što želim da vam kažem. Imam ih 12. Moje ćerke me zaista zabrinjavaju. Moram da priznam da sam izgubio kontrolu nad njima. Ali one nisu teret. One su najbolji deo mog života. Da li će danas još nešto ružno da se dogodi? Sve me boli. Jeste li videla tatu? Ne baš. Umorne, ljute, osujećene? Možda ćete mi sada reći istinu? Rekli smo vam istinu. A to je ona smešna priča. Šta ću još da čujem? Da ste vidjeli dijamantsko cveće? Nije sve bilo takvo. Sad me još i ismevate. Očigledno je da niste naučile lekciju. Sutra ćete da čistite štalu, a večeras ću da vas zaključam. Niko neće plesati, to vam obećavam. Tata nas ne bi zaključao. Vaš otac je bolestan. Kako i ne bi bio? Podizao je gomilu divljakuša. Ako zaista želite da mu bude bolje, ostavite ga na miru. Opet sam vas izneverio, moja svetlosti. Kako mogu da se iskupim? Vidjet ćemo, zar ne? Ako bilo ko uđe ili izađe odavde, odmah me obavesti. Nikad mi nije palo na pamet da je tata razočaran u nas. Čula sam je da je Rovini rekao da smo teret. Stvarno? To je strašno. Ovde ništa nije u redu. Twyla ima pravo. Ima jedno mesto na kom nikoga nećemo razočarati. Ostavit ćemo tati vremena da ozdravi. Možda bi i najbolje bilo da odemo. Niko nije ni ulazio ni izlazio, gospođo. Desmonde, dolazi ovamo. Da li ti vidiš neku princezu? Ni ja. Ali nisam napuštao vrata. Hoćeš da mi kažeš da su jednostavno isparile? Pronađi ih.